Gospodine Kuzmanoviću, ja dobro pamtim, sećate se u Pirotu, sam vam čestitao, nadigrali ste Radnički, bili bolji, umniji, rekao bih, i osvojili bodove. To danas ne mogu da uradim. Nažalost, danas nije bilo fudbala, bilo je mnogo toga što nema veze sa fudbalom, niste ni vi krivi, nisu krivi ni igrači, ali ako ovako nastavimo, neće nam daleko srpski fudbal. Pa pre svega rekao bih da... Možda sam vam zatekao pitanjem, možda niste spremni da odgovorite na ovako pitanje, ne morate ako nećete. Pa nema potrebe, ja prvo iskoristio sam samo priliku da čestitam svojim igračima, mislim da su uradili dovoljno danas da izađemo sa tri boda. Isto tako čestitao bih i igračima Pirota na jednoj borbenoj i požrtvenoj borbi. Mislim da sve odluke, sporne odluke, ako govorimo o penalu, on je bio. Mislim da smo i do 30. minuta, dok nije bio isključen igrač, bili za nijansu bolji protivnik na terenu. Kako bi se odvijala ta utakmica, Pirot je pokazao da je jedna kvalitetna ekipa, organizovana ekipa. Ja sam i rekao treneru Tomiću pre početka utakmice da ako Sinđelić ne uđe, voleo bi da to bude Pirot. Dobro, to je uteha, crveni karton Miletu Tomiću, penal koji je diskutabilan, sve to u derbiju je ipak bilo preterano. Pa dobro, sad šta da vam kažem, odakle smo mi gledali... Ne, da li imate snage, budete iskreni posle ovakvog derbija? Ne znam šta je sporno u ovome, apsolutno ne vidim. Ja sam video jedan lakat, znači za to se daje crveni karton, nama su u prošlosti davali za to. Isto tako, znači ovo je nama drugi ili treći penal u celom prvenstvu, isto tako Pirot može da pogleda koliko je penala za njih svirano. Ja ne bi ulazio u takvu analizu, smatram da smo mi danas bili bolja ekipa i mislim da to treba tako i da ostane. U redu, ja vam čestitam. Hvala vam.